Obratili smo se komisiji, napisali smo jedan zahtev kao mesna zajednica. Tu su još neki naši pojedinci se obraćali i uglavnom kod ovih koji ljudi to rade, crtaju i tako dalje, naišli smo na razumevanje, mogli smo sa njima da komuniciramo najnormalnije, pa ali su nam objasnili da oni to ne mogu da urade iz nekakvih tehničkih razloga, ne znam, to bi sad poremetilo sve njihove koncepcije. Zato mi mislimo da njima projektni zahtev nije dat kako valja. Ako im je neko ko je naručivo taj projektni dokumenat dao projektni zahtev da bude takav i takav, oni bi ga sigurno uradili. Da li je to skupo, da li nije skupo? Pa Bože moj, ako gore neko nema struju, a prethodno imao i struju i vodu, domaćinstvo i sve te stvari, a sad nema struju. Sad dolazimo u situaciju, recimo da neki izvori koji su gore na terenu služili hiljadama godinama ljudima, ta divlja naselja ih kradu zato što su oni koncentrisani i organizovani, a ovi pojedinačno žive jedan od drugog dosta daleko i nemaju čak mogućnosti da se bave poljoprivredom. Oni su na drugačiji način zauzeti, oni ne mogu da ispreče da im otimaju vodu. I oni faktički, pored toga što su to hiljadama godina koristili, sad jednostavno ne mogu da koristili tu vodu, nemaju je. Mislim, uopšte jedan problem. A ako bi se to regulisalo tim planom, onda bi moglo da se tu izgrade, kaptiraju te vode, pa bi bilo za sve. I za one koji su sad došli i ovi koji su starosedeoci i sve. Znači, postoji mogućnost da se to reguliše. Pokušao sam da razgovaram sa ovima iz HES Zavoja. Nekada je hidroelektrana u izgradnji, HES Zavoj je na tom terenu u suštini bila nosilac svih tih aktivnosti, sada ne žele da razgovaraju. Da li zbog korone, da li onako ogradili se, jednostavno ne možeš da ih dobiješ ni telefonom i kad žele da razgovaraju, kaže mi ne možemo to da rešimo, to rešava Beograd. Ja pozovem njihovu pravnu službu u Beogradu, ne, kaže to rešava ta tehnička pitanja, kaže rešava se u Pirotu. E sad mora da se to negde između rešava, pošto ovi ne mogu i ovi ne rade to. Mislim, ne mogu da razumem. Obratio sam se šumskom gazdinstvu, naišao sam na jedan razuman razgovor sa jednim inženjerom i on kaže da oni mogu to da urade, taj put da proseku, njima ne treba taj plan i tako dalje, ali treba da imaju jedan interes što se tiče šume i eksploatacije tih površina, i ako to procene tako, onda možda bi oni to uradili. Ali to je sve nešto neizvesno. Znači, plan bi trebao da se uradi, mora da se uradi. Razgovarao sam sa gospodinom Stankovićem iz opštine. Ja sam računao da me primi da to obrazložimo, jer to ne može u dve rečenice da se kaže. On je rekao, napiši to pa ćemo da vidimo. Ali problematika teče, najverovatnije će to da dođe do skupštine, i ako to niko ne razume, mi ostali smo bez tog planiranja i ostali smo za sva vremena bez tog puta. A bilo bi lepota da se napravi jedan kružni put oko jezera. E sad, jedno drugo pitanje. Ako je hidroelektrana Zavoj u osnivanju napravila 90% tog puta što sad mi tražimo, a ostalo još 2 km da se urade, kako oni opravdavaju tu investiciju? Ko je dao pare, ko je uložio te pare za put koji još nije završen? Znači, od brane od ozdo i Zavoja, pa do tog mesta Janjičišta, što ga mi zovemo u Lukanjskom Mataru, postoji prosečen put. Znači, samo od tog Janjičišta do mosta još 2 km nisu prosečeni. I oni kažu da to ne može da se radi. Ja sam tražio od HES Zavoja da mi daju, sad ću i pismeno da podnesem, pošto su mi tako rekli, da daju oni tu tehničku dokumentaciju koju su imali kod izgradnje tog puta. Ili su pa to radili, razumem, što je na pamet. Ali ako su radili na pamet, kako su opravdali ta sredstva? Jer to nije mala investicija, graditi put od možda 20 km, a da nemaš plan i da nemaš razumešti da opravdaš ta sredstva. Znači, pretpostavljam da oni imaju. Ako oni to imaju, onda je to jednostavno da se da ovom projektantnom birovu, neka oni to ugrade tamo, ili pa da pomogu, razumešte, u tom delu, pošto su oni, da kažem, vinovnici svog tog nesporazuma oko tih komunikacija, da se to završi.